Kjebo, prego što čuo kod tvoje pesme gitarici, ti gitara, može, može. Par pitanja za tebe direktna, želim direktno odgovor. Ček prvo dođem sebi. Ajde. Direktna pitanja za Kjebo. Da, dobro, ajde. Zašto ne voliš Anu Nikolić i Milicu Pavlović? Nije tačno. Ok, šta misliš o Severinovoj zabrani ulaska u Srbiju? Ne mislim da je zabranjeno ulaska u Srbiju. E se čuješ s Severinom? U kakvi ste kontakti? Nismo u kontaktu, ali to ništa ne menja stvar. Prošlost, ostaje u prošlost. Ceca Prijovićka ili Tanja Savić? Kako? Ceca, Aleksandra Prijović ili Tanja Savić? Ko ti se najviše dopada? Tanja Savić. Zašto? Pa nemam pojma. Nekako mi... imali smo učešće zajedno u TLZP, 3 mjeseca smo se družili i nekako sam je upoznao iz... drugog ugla. Jer... a koja ti je najbolja bila imitacija, beš? Šta je naj ono, jeli, da li je... Pa vidim da publici najluđe Zorica Brunclik, ali meni je Freddie Mercury. Freddie Mercury. I want to be free! I onaj usisivač kad sam krenuo, neće baš tad. Ja gledam, kad sam ga koknuo nogom, ajde, znaš, naporno bilo, ja sam uzao tonalitet njegov, znaš šta, to je... A, brate, Freddie tonalitet vidi, znači... Dobre, pa može Stefan to, ali meni je bilo, kad bi pevao ceo koncert u tom tonalitetu, završio bi bolnicu. Ili bi dve cigle mora da imaš stalno pored. Da, i one devojke, kad se valja ovo prvi, ja ne znam šta ću, ja se smijem, ovo, znaš, to mi je ovako najluđa. I... ali vidim, Zorica svima je ono... Zorica je bila presmešna, da. Ja sjećam kad sam krenuo... Kako pevaš Zoricu? Kako? Kaže meni Olja, ja te nije sramota, rekao, što? Pa nisi ništa vežba. Daj me tiče da mi kaže da vežba. Koga da vežba? Zoricu? Pa imam ju glavu. Aj, kako pevaš Zoricu, molim te? Kako pevaš Zoricu? Kako imitiraš? Pa cek, šta sam pevao? A tebe nema, mislim. Možeš ovako. Ne, ali znaš šta je, tad je moj Igor bio sa mnom i on je donio helium. A izvini što nemam helium, stvarno balon s helium sad. Pa možeš ovako samo. Molim, malo. Čeka, da ba, reci mi jednu pesmu. Koju sam pevao? Tebe nema, ja mislim da si pevao. Ne. A tebe nema. Pa ja sam su! Nije, ti nisam. Dobro je. Dobro je, to je title, te je original. Da. Ali ja volim ovaj... Što me pita? A nije to Šemca. Ne ovo je zemlje. Okej. Arko Zorica. Ali sa gitarom krenu Šemca. Nema veze, ako sad ja sam toliko banao bez veze. Ne daj danas rastave, o mi ljudi zvi, vjeru srcu more, živiš sa vodi. Dobro, to mora helium, mora helium. Tu je radio. Daj mi harmoniku da budem Kebiš, brad. Znaš, kad je Kebiš mene video, ja sam njega doveo, stvarno ga doveo. I to niko nije znao. Ja sam bio TLZP. I kad se on pojavio, ljudi su mislili da su napravili Kebiša. A Kebiš kad je mene vidio, on kaže, joj, šta ti kaže, ti si Zorka, pa što se prepoje, kaže. Ali to je, tako da, eto, to je. Ok, s kojom koleginicom bi snimio duet? Evo, sve koje su ovde. Sve, znači kvarte da budu. Ali, kad smo kod toga, evo, opet, ne opet. Kad sam ja htio, ona nije htjela. Znaš? Svaka moja devojka. Ne, to je moja Nataša, kad sećate se, Nataša je kako bila prisutna. Ja kada bit će nepotizam, ovo, tamo, vamo, tako moj. E, sad kad ja hoću, odnosno kad... Ček, šta sam rekao? Kad ona hoće, kad je ona htjela, ja nisam... Ne, u stvari, ajde, nema veze. A zbunio si me, bre. Pa, ne znam šta. Jer s Natašom treba doj da bude. Jeste. I bit će, i radimo. Nataša, izvini što otkrivam tajne. Ne voli Nataša, pričam ja o tome. Ali nagovorio sam je da snimimo duet u ovoj godini. Sad ona će vjerojatno pevati na engleskom. To želim da toliko voli Ameriku. A ja ću, šta znam, možda srpski, ciganski, grčki, rumunski, kako meni dođe. Može sve jezik. I prepustio sam njoj. Već mi uradile jedno dve pesme da... Top. Tako da... To je to. Što se toga tiče? Sanja! Par pitanja za tebe, onda tebe da čujem uživo. Da vidimo kako ko peva stvarno, znači nema lažne na prejare. Sanja, par pitanja sa Instagrama. Hoće li biti duet sa Breskvicom? Pa nismo još o tome pričale, ali zašto da ne? Bih ja. Da li si zadovoljna kako teče tvoja solo karijera? Prezadovoljna sam. Iznimno. Da li je istina da snimaš duet sa Teom Tahirović? Istina je. Kako ide, otpaj mi malo, otpaj. Nemamo još ništa. Nemate ništa, samo znate da snimate duet. Da. Nemoj da lažeš, nemoguće. Znaš nešto, sigurno. Ozbiljno ti kažem, stvarno. Možda nisam smela kažem, ali svakako će biti gost na koncertu i... Ti ćeš biti kod njega gost na koncertu na moj rođendan. Da. Top. Biković ili Radonjić?
Kapućino. Pa... Kapućino. Ne, obojice su mi super s tim što... Ajde, reći ću... Radonjić, on je glumio u spotu za našu pesmu. Naše, to da, polirao normalno. I bolje glumac i bolje frajer, ali... Šalim se. Šta znači arapska tetovaža? Znači, to vidim na ruci, pošto imam sad rukavicu, pa se ne vidi. Znači, majka srce koja me održava u životu. Okej, da li će biti dueta sa Milicom Todorović? Pričala smo na tu temu, možda se i to desi, da. Da li si zaljubljena? Da. Koja pesma najviše opisuje tvoj život? Pa ne znam, nijedna. Okej, šta je Hanuma? Hanuma je supruga, žena. Par pitanja sa Instagrama za Tamaru i za Princa. Prvo ćemo za Tamaru, zato što je žensko, jako se lepo bukla večeras. Hvala. S kojim kolegama se strade su najboljim odnosima? Uroš Živković, Katarina, Edita, trebam da nabravim dalje. Dobro, jesu Uroš, Katarina Živković, muž žene ili brat sestra? Katarina Živković, bože, sam rekla Katarina Živković. Ne, Katarina si rekla, pa ja vezujem sa Urošom. A, Grujić, okej. Grudić. Da, kao ili su. Tvoje mišljenje o Teodori? Mnogo mi se sviđa sve što je radila u svojoj karijeri do sada. Ko bi volela svašta da kažeš u facu, ali nažalost ne možeš? Ne znam. Okej. Čija pesma bi te probila da je peva neka... Koja pesma bi te probila, a da je peva neka tvoja koleginica? Pa svakako, hit godine provereno spava sam, mislim. Najveći frajer po tvojom mišlju da nije tvoj dečko? To si možda već rekla. Pa... Okej, kad planiraš se udaš? Uskoro. I šta nisi ostvarila, volela bi? Nisam se još uvijek ostvarila kao majka. Okej, hvala. Prinče? Kakav je tvoj komentar na pesmu Eurovizije? Ti si zauzeo u globalu koje mesto na kraju? Drugo. Pa vidi, jako zabavno iskustvo. Pre toga sam imao dosta nekih festivala po Evropi i po svetu i onda mi je to nekako bio najveći test pred domaćom publikom. Spremali smo se baš dugo i previše pritiska je bilo, tako da kad smo saznali da smo bili drugi, uz sva te pitanja javnosti, jel si razočaran što nisi prvo i meni nekako spalo veliko olakšanje i teret i pritisak kad se sve to završilo, jer smo se spremali jedno 5 do 6 meseci. Mi smo se spremali čak i pre nego što je RTS objavio zvaničan spisak ljudi koji će da pevaju, jer smo zaista verovali u čitav taj projekat i radili smo, konstantno su bili na relaciji Beograd-Zagreb, plesački tim je bio lociran Zagreb-London, tako da ispalo na kraju mnogo, mnogo bolje nego što je kod nas mogo da znaš. Bolje ga si pobedio, realno. Ko te nazva princem? Nenad Lučić i moja nana kad sam bio mali. Dobro, najbolja riba sa estrade je? Mogu da kažem u globalu. Liv Tyler. Kako se zove devojka? Katarina. Kakav je osjećaj biti toliko hot? Pa ne znam, istoširam se, ono to je tamo. Šta je Jorganđija, a šta je Kujundžija? Možemo dalje. Da li možeš da odigraš neki salsa korak ili pokažeš karate potez? Mogu karate potez. Ajde, molim te. Ako ispadne bubica, vidim šta hvata karate. Šta je to? Samo objasni šta je to. Ovo se zove Joko Geri. Kako? Joko Geri. Joko Geri. Čekaj, i to je sve što si pokazao. Ustao si za to. Daješ nešto. Mogu jedan skok da probam da vam uradim. Šta da uradiš? Veliki pozdrav za Sanju Mihajlović koja me naučila svim veštinama karate. To ti je za kucove. Bravo. Bravo. Opa! Evo ves. Ode mu. Samo da si mene u glavu nabao, to bi bilo to. Super pred EPP.